se u knjigama stalno savjetovalo da se nožem reže drška gljive, da se ne bi uništila prilika gljive da se razmnožava dalje, da ne bi sve potamanili. Međutim, kasnije je počela priča da se možda može ne nožem, nego da se samo uvrće lijevo-desno gljiva i da se tako zadrži miceli ili šta već. Međutim, sve to čudno zvuči. Opet je sve to čudna priča jer gljive imaju dole miceli koji se rasprostire, ne možete ga vi uništiti tako što iščupate iz korijena iz zemlje gljivu zbog toga što se on proteže skroz pod zemljom. Ovo je šampinjon, agaricus neki. Uglavnom, ove listići ne dodiruju stabljiku i boje su od neke roskaste do smečkaste. Ono što ga razlikuje od otrovnog šampinjona je da se otrovni šampinjon kada se zareže nožem pojavi se neka žučkasta nijansa koja brzo nestane. Tako da jako kratko traje taj žučkasti trag na tom zarezanom dijelu, međutim to je jasna indikacija da se radi o otrovnoj gljivi.